nije bitno. Tako da desit će se neka glupost bez veze, a nije. Meni prvo to ne treba. Dušan, da mi kažeš drugo. Slobodan večeras. Dušan, da li slobodan večeras? Pre nego što odeš iz našeg života, evo samo da stanemo jedan pored drugog, da vidiš o kojoj si visi. Dušan,